Ipak nije održala reč. Nakon brojnih spekulacija o njihovom turbulentnom odnosu, Miljana Kulić i Lazar Čolić Zola demantovali su to jednim potezom pred milionima ljudi. Posle višeminutnog razgovora prekinuti su sve razmirice, situacija se stabilizovala, samim tim i odnos između njih. Grljeći se i ljubeći u dvorištu Bele kuće, ovi zadrugari skazali su jedno drugom ljubav. Volim te, neću više da te ponižavam, razmišljaću o svom ponašanju, mnogo sam te ponizila i sebe i tebe. Pomozi mi da se što pre oporavim psihički, jako mi je loše, nemoj ni u čemu da razmišljaš, pokajala se Miljana. Ja tebe volim, pomoći ću ti, uzvratio je Zola.